Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Jovan Romanić. Ovo su aktuelnosti. Ukrajinci pojačavaju odbranu Kijeva. Plaše se da 20.000 Wagnerovaca nestalih iz Belorusije priprema napad na njihov glavni grad. Dodatni strah ulivaju ruske snage na granici koje su očigledno spremne za ofanzivu. Na sve to iz Pentagona javljaju da nemaju više novca, Evropska unija nema više oružja, a Englezi, Englezi razmišljaju kako da kažu bilo šta, a da posle toga ne demantuju sami sebe. Na ove i druge teme posle kraće pauze. На Южно-Донецком направлении подразделения группировки войск «Восток» отразили атаку штурмовых групп 128-й бригады территориальной обороны в районе Приютного. Ударами штурмовой авиации и огнем артиллерии нанесено поражение живой силе и технике 72-й механизированной и 79-й десантно-штурмовой бригад ВСУ в районе Константиновки. Потери противника составили до 30 военнослужащих, два пикапа, 155-мм гаубица М777, 152-мм орудие Д-20. На Краснолиманском направлении профессиональными действиями подразделений группировки войск «Центр», ударами авиации, огнем артиллерии и тяжелых огнеметных систем отражены две атаки штурмовых групп 67-й механизированной бригады и 5-й бригады Национальной гвардии Украины в районах Червонная, Дебровый и Белогоровка. Потери ВСУ составили свыше 60 военнослужащих. Два пикапа, 152-мм самоходная гаубица 2С3 «Акация», 152-мм орудие Д-20, 122-мм гаубица Д-30. Ракетными войсками и артиллерией группировки войск Вооруженных сил Российской Федерации поражен узел связи 66-й механизированной бригады в районе Петровского Луганской Народной Республики. Средствами противовоздушной обороны, радиоэлектронной борьбы и огнем из стрелкового оружия уничтожены 5 беспилотных летательных аппаратов в районе населенного пункта Плащанка Луганской Народной Республики. Подразделения западной группировки войск на Купянском направлении при поддержке авиации, огня артиллерии, реактивных систем залпового огня и тяжелых огнеметных систем нанесли поражение живой силе и технике 44-й, 66-й механизированных и 25-й воздушно-десантной бригад, 107-й бригаде территориальной обороны Вооруженных сил Украины в районах Боровой, Нового, Новоселовского и Макеевки. На данном направлении противник потерял до 65 военнослужащих, 2 автомобиля, 2 155-мм гаубицы М109 «Паладин» и М777. Средствами противовоздушной обороны, радиоэлектронной борьбы и огнем из стрелкового оружия уничтожены 5 беспилотно-летательных аппаратов в районе населенного пункта Токаревка Харьковской области. На Запорожском направлении подразделениями российской группировки войск во взаимодействии с армейской штурмовой авиацией нанесено поражение живой силе и технике 47-й, 65-й, 117-й и 118-й механизированных бригад в районах Работино, Малой Токмачки, Новоданиловки и Вербового. ВСУ потеряли до 35 военнослужащих, 2 боевые бронированные машины, в том числе БМП «Брэдли», 3 пикапа, 130-мм орудие М-46, 122-мм гаубицу Д-30, 122-мм самоходную артиллерийскую установку 2С1 «Гвоздика» и радиолокационную станцию контрбатарейной борьбы АНТАПИКЮ-48. На Херсонском направлении в результате огневого поражения ВСУ потеряли до 30 военнослужащих и 2 автомобиля. Ударными беспилотными летательными аппаратами уничтожена станция постановки помех навигационным приемником «Анклав» в районе Преображенки Запорожской области. Средствами противовоздушной обороны, радиоэлектронной борьбы и огнем из стрелкового оружия уничтожено 19 беспилотных летательных аппаратов в районах населенных пунктов Вербовое, Червоногорка, Пшеничная, Запорожской области, а также 2 реактивных снаряда РСЗО «Хаймарс». Videli smo izveštaje vojnih grupacija, komentarisat ćemo ih sa gostima u studiju. Siniša Ljepović, novinar, dobroveče. Dobroveče. Branko Lukić, advokat, dobroveče. Dobroveče. I Vladimir Vasić, bankar, dobroveče. Dobroveče. Pre nego što krenemo u priču, pogledat ćemo i šta se dešava na pravcu Soledara. Российские военные подавляют атаки противника, который заметно активизировался в окрестностях Солидара. В попытках прорыва нашей обороны ВСУ отправляет свои отряды, так называемые мясные штурмы, не считаясь с потерями ни в технике, ни в живой силе. Обстановку на этом участке фронта увидел Александр Софиулин. Расчет РСЗО «Град» добровольческого подразделения ветерана выдвигается на позицию. Размыты сейчас. Передохни. Перебираться на позицию.
Водитель не сбавляет скорость. Это окрестности Солидара. И местность здесь под постоянным контролем с воздуха. В небе периодически замечают дроны противника. Все, приехали. Сейчас расчет будет выставляться. Прицел 533. Работа пошла очень быстрая. Да. Побежал уже. Усоль устанавливать. Командир. Командир наводит установку по заданному направлению секунды и звучит залп. Слышал уже даже как. Входит. Через минуту машина уходит из зоны стрельбы, через две теряется на местности. Уже в безопасном районе общаемся с бойцами расчета. В последнее время работаем на подавление противника при наступлении. Часто они прут? В последнее время очень часто. Там бывает раз в три дня, раз в неделю. Бывает затишье. Каждую волну атаки здесь называют накат. Наступление подразделений ВСУ может продолжаться несколько дней, меняя темп и количество людей, которых бросают в бой. Они стараются продавить оборону, используют и тяжелую технику, танки, БМП. Любое движение противника тут же фиксируют, передают координаты и открывают огонь. Часто приходится бить? 24 на 7. В последнее время особенно активизировались. Пытается что-то сделать. Я так понимаю, им нужно показать Западу какие-то результаты, то, что они что-то могут. Но лично мое мнение, пускать людей вот так в расход, как они это делают, я не знаю. С потерями ВСУ на этом направлении не считаются, идут на пролом. И после ответа уже наших сил, порой от атакующей группы, ничего не остается, даже отходить некому. Вероятно, скоро ресурс у формирований Украины кончится, и они будут вынуждены перейти в глубокую оборону. Губицы вооруженных снага Украины су, како и сами ovde кажу, что огромные. Чак и Шойгу рекао, да су знатно смањени капацитети украинской војске. Može li se nešto očekivati na promjeni na liniji fronta ili je još uvijek rano govoriti za tako nešto? Pa rano je govoriti zbog toga što rat još uvijek traje. Bez obzira što bi se mogao steći utisak da je on nižeg intenziteta. Naravno, nema velikih okršaja, ali rat traje svakodnevno na toj liniji fronta. O nekim promjenama, iako je generalno rano, ali jasno je da ukrajinska strana nema kapacitet da ne samo da probije liniju odbrane koju je Rusija uspostavila na liniji fronta, nego nema ni kapacitet ni da ide dalje, da recimo povrati ono što misli da je izgubila. To je, mislim, svima jasno i prosto je nevjerovatno da tolika upornost da se šalju ljudi u smrt. Ali jednostavno, očigledno da ovo rukovodstvo u Kijevu ne može nazad, jer njima diriguje neko drugi. To, da izvinjavam se, sad i ovaj mladić je rekao u ovom prilogu, čini mi se da oni šalju ljude da bi Zapadu pokazali nešto. Jel zaista to jedini cilj ovde? Pa ne samo Zapadu, da bi pokazali svojim ljudima. Još uvijek ljudi žive u Ukrajini, naravno bježe od mobilizacije ko može. Ko ne može da se razumijemo, Ukrajina sada ima manje od 20 milijuna stanovnika. Kad je počeo rat, imala je 41 milijuna stanovnika. Prema tome, i ne samo da se pokaže Zapadu, nego da se pokaže i sopstvenom stanovništvu koji još uvijek živi u Ukrajini. E sada, kada je Zapad u pitanju, u ovom času mislim da Zapad baš mnogo to ne interesuje. Da li će ukrajinski režim ucjenjivati Zapad, da li će mu pokazivati da je neophodna dalja i veća pomoć. To Zapad više ništa ne interesuje. Vidimo da u američkim diskusijama, koji je glavni sponsor ukrajinskog režima, da u američkim diskusijama Ukrajina više nije na među prvih nekoliko prioriteta. Da, kada reč o troškovima. Znači, to polako se potiskuje. Približava se sljedeća godina koja je predizborna godina u Americi i tu sada se pokušava nekako s jedne strane pronaći neki modus da se obmane sopstvena javnost, a s druge strane da se stvarno to potisne.
Потискивање значи, наравно, и мању помоћ. Тако да је једна заиста безизлазна ситуација, нажалост, на сву срећу, опет с друге стране, мало цивила гине. Ово је, вероватно, први рат у коме је толико мало цивила на сву срећу погинуло. Јер он се тако води на тај начин. Али у сваком случају, јасно је свима, ту нема никакве дилеме, da Ukrajina ne može da napreduje, ne može, naravno, da pobjedi. Nikad nije bilo ni izvjesno da će da pobjedi. A što se tiče ucjena prema Zapadu, kroz ove ratne operacije koje se uporno drže, to je sada samo jedna narativ, jedna propaganda. Zapad više toliko ne brine, jer mi smo vidjeli sad, na primjer, u tom narativu, u toj propagandi, britanski ministar je bio u odbrane, ovaj novi je bio u Kijevu i naravno on je ovako bombastično izjavio da će Britanija šalje ratne brodove koji će štititi ukrajinske brodove, ti koji voze žito ili šta ja znam. A onda je poslije dva dana, kada je došao u London, onda je taj isti čovjek izjavio da Britanija nema namjeru da šalje ratne brodove u Crno more. Hoću da kažem, veliki je haos i sve se svelo na, što se kaže na zapadu, narativ, na izjave, na novinske tekstove koji nemaju nikakve veze. Da, u tim izjavama, možda baš u ta rečenica koju ste sad rekli, koje nemaju nikakve veze, u jednom trenutku Vitalij Kličko je dao zanimljivu izjavu vezanu za dobrovoljce i za mobilizaciju u Ukrajini, pa da pogledamo zašto je zanimljivo. Die Frage, die man dann wieder gesagt wird, und das ist der Unterschied zwischen Russen und den Ukrainern. Bist du bereit für dein Land zu sterben? Die Frage ist mir auch gestellt worden. Also wenn du schon mit AK oder welche auch immer Waffe im Hand hast und an der Front gerufen bist, das ist der Unterschied zwischen russischen und ukrainischen Soldaten. Nein, ich bin nicht bereit, für das Land zu sterben. Ich bin bereit, für das Land zu leben. Das ist eher komplizierter als sterben. Man hört schon die Geschichten und ich habe selbst gehört, dass in enormen Zahlen der russischen Soldaten, die nach vorne rennen, mit Waffen oder sogar ohne Waffen, werden fallen, werden gekillt und dann kommen die Neuen und Neuen in solche Wellen und dann wieder und wieder. Und ich glaube schon, dass wenn man versteht dann diesen Sklavengefühl und wie die behandelt werden, die russischen Soldaten, wie die mobilisiert werden, wie die dann hingeschmissen werden, sorgenslos. Ukraine ist das sind anders. Mhm. Wir sind freie Menschen. Mhm. Und Menschen, die an der Front sind, sind nicht mobilisiert. In die Mehrheit, das sind Menschen, die freiwillig sich entschieden haben, an die Front zu gehen. Ako je ovo dobrovoljna mobilizacija, kako onda tek izgleda prisilna mobilizacija? Ali da imamo kako je zaista na liniji fronta, kako kaže da imamo izveštaj jedan, pa komentarišemo. Начинаем с хороших новостей с фронта. Генштаб Украины в утренней сводке сообщил о том, что армия России перешла в контратаки на всех значимых направлениях украинского контрнаступа. У Времельского выступа, на Запорожском и Бахмутском, ну, как они его называют, Бахмутском направлении. При этом никаких официальных сообщений от Минобороны России пока не последовало, но то есть можно предположить, что ВСУ заявили о российских атаках только лишь для того, чтобы потом объявить, что они успешно отбиты. Однако сам факт
Такое вот сообщение говорит о том, что киевские войска на направлениях своих главных ударов постепенно переходят из атаки к обороне. И наступление, соответственно, выдыхается. Накануне о ходе войны на ближайшие месяцы поведала CNN. Американские пропагандисты отмечают, что украинские военные после провального контрнаступа вернулись к хорошо известному стилю ведения боя. Пешими группами по 10-15 человек прямиком на российские мины. Причина – российские дроны, которые оперативно выявляют любую концентрацию сил ВСУ. Пехота же, пишут американцы, менее подвержена, оказывается, влиянию грязи и тумана. А еще 10 украинцев всяко дешевле одного леопарда, а уж тем более Абрамса. Тем более, что мяса на Украине еще хватает. Накануне Верховной Раде зарегистрировали официально законопроект, по которому призывать будут уже даже дедушек до 70 лет. И это правда. Военный возраст для обычных солдат хотят повысить с 60 до 65 лет. А для высшего военного руководства с 65 до 70 лет. Ну, то есть легендарная фраза Леонида Быкова «В бой идут одни старики» на Украине заиграла новыми красками, но не без помощи Запада. В том смысле, что для западных партнеров Киева очень важно продолжить войну, так как вложено в нее слишком много. А вспоминая заявление Зеленского о том, что мы не должны давать Путину передышку, украинских бойцов будут бросать в огонь осенью и зимой, что может принести еще больше потерь. Так что мобилизация на Украине, судя по всему, будет актуальна всегда. Американцы при этом все чаще говорят о войне до 2025 года. Видели смо, как изгледа украинская мобилизация. Много пута смо пуштали снимки, кои говоре скоро супротно нога што е Кличко сада рекао. Меѓутим, није чудно да мобилизација изгледа тако ако иде однос снага на фронту тако 10 украинаца је боље послати уместо једног леопарда. Меѓутим, они не одустају и даље шалју на фронт. Да, то је карактеристика, мислим, овог целог сукоба који се, нажалост, одвија на територији Украине између два словенска народа, а по налогу колективног запада. Кличко је карактеристичан представник западног наратива. Dakle, sve ono što se dešava njima, oni okreću da se dešava drugoj strani. Ja kad čitam stvarno zapadne medije, često pomislim, možda smo mi koji čitamo i istočne izvore, možda smo mi pod propagandom. Stvarno. Jer sve ono što čitate na Telegramu, recimo, da se dešava na ukrajinskoj strani, ako čitate zapadne medije, to se sve dešava na ruskoj strani. Recimo, mi znamo da je Bidenov rating 36%. Ima ljudi koji ga podržavaju u Americi. Oni odmah pišu, u Ruskoj federaciji je takva situacija da već razmišljaju o tome kako će da žive posle Putina, pošto mu je drastično pao rating. Rusi provedu istraživanje, trenutni rejting Putina je 77%. Pa to nijedan ne može političar na zapadu da sanja. Nijedan nije iznad 30%. Sam Biden je najviši sa 35%. Macron je negde dole na 23-24%. Mislim, to je katastrofa. Ali ne, oni to odmah okrenu. I vrlo vešti su u tome sada, kada bi narativi dobijali rat, oni bi sigurno dobili rat. Zapad. Međutim, narativi ne dobijaju rat. Rat ne dobijaju vojske. Ali koja vojska, ako su u vojsku sada se šalju ljudi od 70 godina, pre mjesec dana izašlo da više žene koje su u najboljim godinama ne mogu da izađu iz Ukrajine zbog mobilizacije. Pa to je, mislim, oni moraju da posežu. Moraju da posežu i za drugim segmentom društva, pošto su onaj glavni, najproduktivniji segment potrošili. Ili su ljudi pobijeni, ili su ranjeni, ili su pobegli. Sad smo čuli od Siniše Ljepojevića da je ispod 20 miliona Ukrajinaca ostalo u Ukrajini. Ja bih apsolutno poverovao tom podatku. Čak su zapadni mediji
javili da Ukrajina trenutno ima 23 miliona stanovnika. A sigurno malo moraju da slažu. Dakle, sigurno je verodostojnije ovo. Država, jedna moćna država koja je imala pre odvajanja 51, pa kasnije 47 pre početka operacije, sada da spadne ispod 20 miliona stanovnika, znamo da im je natalitet katastrofalan. Nemaju skoro nikakav negativan, daleko negativan natalitet. Dakle, sve je to nešto što bi trebalo da ih zabrine. Sve je to trebalo, bi trebalo da bude nešto što bi odredilo buduća postupanja ukrajinske vlasti. Međutim, to bi sve bilo pod preduslovom da oni odlučuju. I mi se sjećamo ovdje, ja se sjećam, sedeo sam sa Dejanom Lučićem u ovom studiju kada je rekao da je cilj kaganata jevrejskog da broj stanovnika u Ukrajini padne na 8 miliona. Mi smo se smejali, ljudi, tada. Jer tada je Ukrajina u tom momentu imala 43 miliona stanovnika. To je bilo nemoguće. Danas vidimo da se to vrlo efikasno privodi, taj plan se privodi realizaciji krajnjoj. Dakle, to je ono što se dešava u Ukrajini koja nema snagu ili nema moć, nema želju ili nema inteligenciju dovoljno jaku da povede borbu da spase taj narod. Da li te odluke koje se trenutno sprovode u Ukrajini zavise prvenstveno od novca, zavise od onoga što će Zapad da pošalje prvenstveno Amerika. Međutim, počele su priče već i u Americi na tu temu da li ima novca za Ukrajinu ili nema. And I just want to say the defense bill was a huge win. I was able to get the Ukraine money taken out of that. And I think that's a victory for every single American because our border is under invasion and all our stupid federal government is doing is continuing the same practice of fighting foreign wars and defending foreign borders and ignoring our own people, but making our people pay for it. Da li iz Bele kuće obećavaju da će se pomoć nastaviti i da će se pronaći pare za Ukrajinu? And if Putin thinks he can outlast us, he's wrong. He's wrong. And so we will have another package of aid for Ukraine soon to signal our continued support for the brave people of Ukraine. And so that's our message. If he thinks he can outlast us, that is Mr. Putin, we believe he's wrong. Kada pričamo o snabdevanju Ukrajine, kada pričamo o njenom trenutnom statusu, ne može da se priča, a da se ne spomene američki novac. Počele su u Kongresu, počele su u javnosti američkoj da se spominju rasprave oko toga da li će biti dovoljno novca, neće, hoće li se poslati, neće. To pre nije bilo takvih rasprava. Nije. Rekli smo, ovaj rat traje predugo, čini mi se, i on je iscrpljujući, siguran sam, i za jednu i za drugu stranu. Neko kaže da to pokreće ekonomiju, pokreće do jedne tačke, a onda imate drugu tačku gde već imate problem u svojoj zemlji, zašto vi dajete nekome novac. Inače, Amerikanci imaju malo, pa imaju ovaj problem sa budžetom i nadmudrivanjem republikanaca i ovih drugih demokrata, da li će dozvoliti ili neće. To je deo njihovog, ja bih rekao, političkog folklora. Amerika je prezadužena zemlja, ali ona je i najmoćnija, jedna od najmoćnijih zemalja sveta u ekonomskom smislu. I ona, ovi izdaci koji se vide, često mi smo to ovde pričali malo, mnogo toga ima PR, marketing, daćemo, pa evo videli smo taj primer britanskog ministra vojnog, je li tako, koji je rekao, evo sad će, pa neće. Naravno, kad se vrati kući i ovi kaže, ministar financije kaže, čekaj, gde si ti krenuo, na primer, to košta toliko, dobro, nećemo. Ili neki ministar spoljnih poslova. Tako da, preplitanje interesa, sad kažem, do kada ovo može. Iscrpljuće je sigurno i za Ukrajinu i za Rusiju, ali i za ove druge zemlje koje pomože. Vidimo sad šta se dešava i u Evropi. Polako jača je desnica. Poljska, koja je bila najveći saveznik i jedna od najjačih ekonomija Evropske unije, posle Nemačke i Francuske, ali možda jedna zemlja koja je toliko, ja pamtim iz nekih 80-ih, 90-ih godina kad smo odlazili tamo, i sada kada skoro sam bio pre 3-4 godine, to je ozbiljan napredak i mislim da Poljaka ima negde 60-70 miliona. Ekonomski su vrlo jaki. I sad oni isto imaju svojih unutrašnjih problema. Čekajte, zašto bi to radili, pomagali, šta mi dobijamo?
da li je to naš rat ili nečiji rat. I onda tu polako sad sve zemlje evropske, dobar deo zemalja Evropske unije, vidjet ćemo, približavaju se izbori i reaguju na to izdavanje novca negde tamo. Nekako je prirodno da kad se približavaju izbori da novac se daje glasačima, odnosno onima koji treba da glasaju i da se osjećaju bolje bar u tom trenutku kada treba da glasaju ili malo pre toga. Tako da je to je onako jedan ciklus koji de facto postoji, ali sam ubeđen da sve, ceo svet ovo košta. I nekako je sad fokus jeste na Ukrajini. Žao mi je tih ljudi u Ukrajini. Bio sam tamo, ja sam prilike da budem i u Odesi, pre ovog rata do duše. Ali mislim da videli smo ranije koliko tih ratova je bilo u svetu. Samo se pomeri, kao ovde ovaj reflektor, pomeri se sa jedne zemlje na drugu i mi zaboravimo i na Afganistan i na Talibane i na... Nema toga više. Da li ih ima ili ih nema, predstavu, ne znamo. Gde da se informišemo, da gledamo na internetu možda, ali medijski ih nema. Tako da je to jedna pozornica koja razni su interesi iza. Mislim, Ukrajinu znamo, ja uvijek kažem za Ukrajinu, zašto baš Ukrajina? Videli smo i prodor NATO-a, želje da se zaokruži Rusije, sve to vidljivo, ali Ukrajina kad bi valorizovali bogatstvo mineralno koje Ukrajina ima, četvrta zemlja na svetu. Preko 120 nekakvih minerala ili čega god, 95 je, nalazi se u Ukrajini. Dobro. To je pod zemljom. Nad zemljom je zemlja Crnica koja je tamo negde, baš gde se ratuje nekako. Dovoljan razlog da se ta pozornica, kako ste rekli, za Ukrajinu priprema od 2014. Evo jedan snimak koji to dokazuje. Raz! Тише. Советский флаг. Снимать, мужики, советский флаг. Вы стрелять будете? Есть, командир, под... Боевое знамя наше! Первого года! Командир, руководитель! Все, Олегович, тихо, это перебор. Поэтому мне приказ... Сейчас командир придет сюда и идет. Пожалуйста, командир. Служащие! Стой! Олег Олегович, стой! В Анапу. И пришли к вам в Сочи с автоматами. Мужики, вы что? Мы к вам идем сейчас без оружия. Тарас? Тарас? Ovako je to izgledalo na Krimu 2014. Jasno je iz ovih povika ko stoji iza cele ove priče. Međutim, jasno je ko stoji iza cele priče još od 1945. na ovamo i ponekad to zaista izađe na videlo kao što se desilo u Kanadi u parlamentu sa nacistom. U kanadskom parlamentu mi už mnogokratno komentirovali. Я думаю, тут любой здравомыслящий человек понимает, что не могло быть так, как пытается изобразить дело Трюдо. Конечно, все знали, и спикер парламента знал, служба безопасности знала, человек известный. Он там не скрывал своих взглядов, и многие его знают. Ну а то, что Трюдо заявляет по этому поводу, ну мне жалко на него смотреть, он все-таки... называется премьер-министром. И когда он вместе с Зеленским аплодировал и поднимал вверх кулак, приветствуя этого нациста, конечно, они прекрасно обо всем знали. Но самое печальное, то, что Трюдо, набравшись храбрости извиниться, извинился перед кем? Перед украинцами и перед Зеленским, с которым они вместе зиговали этому деятелю. Позорище.
Malo nas je demantovao, mi uvijek u emisiji govorimo da je sve počelo 2014. godine. Međutim, Rob Bauer, šef vojnog komiteta NATO-a, nas je demantovao u svojoj izjavi rekavši da se oni za rat spremaju još od 2008. godine. A po ovim ispadima nacizma, rekao bi da se spremaju još i ranije. Pa jeste, operativno se spremaju još ranije, u 2004. A onda je 2008. godine došla na vlast, druga vlast, koja se nije očekivala da dođe, ali je na izborima došla. Ali otprilike u tom periodu je počela pripreme. Zapad je tada već procijenio da u to vrijeme da je ukrajinska vojska nije zainteresovana za rat sa Rusijom i da jednostavno ne može imati tu dovoljnu energiju. I onda je Zapad krenuo sa slanjem instruktora, sa nastavom, sa udžbenicima koji su praktično stvarali jednu novu generaciju. I ta generacija, vidjeli smo sad na ovom vašem snimku, to je rezultat toga, a na kraju vidimo i ovaj rat. E sada kada je riječ o ovim nacistima, Kanada je inače primila najveći broj ukrajinskih nacista, nešto i hrvatskih ustaša. Podsjetio da je obnavljanje ustaškog mišljenja u Hrvatskoj još u Jugoslaviji počelo u Kanadi. To je bila jedna, drugi dio ukrajinskih nacista je završio u Nottinghamu, u Engleskoj. Ja uvijek volim da podsjetim da je to bilo jedno pokušaj Engleske da se izvuče iz jednog ranijeg situacije. Kasniji britanski premijer Macmillan je bio komandant britanskog dijela u Austriji. U tom dijelu su završile ustaše i monarhistički borci iz Jugoslavije, kao i ukrajinski nacisti, jedan dio ukrajinskih nacista. Macmillan je naredio da se svi vrate u svoje zemlje i naravno pobijeni su. Tako i u Ukrajini su pobijeni. Međutim, jedan drugi dio iz Njemačke je Britanija, da bi se iskupila, preuzela i prebacila u Kanadu. Ja bih također podsjetio da je Kanada britanski dominion još uvijek i da se lažno predstavlja kao nezavisna zemlja. I nju koristi i Britanija i Amerika za razne prljave poslove. Ovo je sada isplivalo na vidjelo da su doveli, to je stvarno, mislim, može čovjek i da podržava tog čovjeka, ali da uradi ovakvu stvar, to već prevazilazi nekakav razum. Ali istovremeno, najmoćnija ličnost u kanadskoj vladi, koja je ministar financija i potpredsjednik vlade, to je Chrystia Freeland. Ona je unuka ukrajinskog naciste, za koga se naravno zna da je ukrajinski naciste, ali to uopšte ne kriju. Ona je njegova unuka. Ona je inače osoba koja ima stan u centru Kijeva i njena sestra je otišla da živi u Kijevu, a sad više nije tamo. I ona je u vrijeme Sovjetskog saveza kroz studentske organizacije odlazila u Sovjetski savez i vodila neku podzemnu bitku protiv Rusije, ne protiv Sovjetskog saveza, protiv Rusije. I ona na kraju je protjerana iz Sovjetskog saveza. Prema tome, postoji jedna geneza podrške tom dijelu ukrajinske emigracije, znači čistom nacizmu. Ovaj čovjek koji se pojavio, on je bio SS oficir. Prema tome, o čemu mi sad ovdje govorimo? Mi sad govorimo u stvari prvo o licemjerju poslije Drugog svjetskog rata nekih zapadnih zemalja i naravno govorimo o jednom oživljavanju tog načina mišljenja. Nacizam je posljedica, nacizam nije uzrok, on je posljedica određenog uređenja društva i određenog načina mišljenja, pogleda na svijet. Očigledno da sada mi smo svjedoci obnavljanja tog pogleda na svijet, ne u svim zemljama, naravno, ali u jednom velikom broju zemalja Zapada. Posebno je to simptomatično što se to daje Kanadi, koja je na neki način lakmus papir. Preko Kanade se uvježbavaju modeli koji bi možda mogli proći, a možda neće proći. I što je još zanimljivije, niko od zapadnih zemalja nije reagovao na ovo što se desilo. Reagovala je Poljska, pošto su ukrajinski nacisti su ubili više Poljaka nego Njemačka.
I nešto malo su neke jevrejske organizacije reagovale s obzirom da se desio pak jedan apsurd, da jedan etnički jevrej podržava nacistu. To je uvreda i za jevreje, znate. Ali u svakom slučaju to je jedno svjedočanstvo do koje mjere je ludilo, zahvatilo, ne mogu naći drugu riječ, do koje mjere je ludilo, zahvatilo taj dio svijeta. I to Ukrajina je ne samo simbol tog ludila, nego je i simptom krize do koje je to ludilo dovelo. Da li ne odustaju, pogotovo na zapad, pogotovo u Europi, u Europskoj uniji, ne odustaju od tog, kako ste rekli, ludila i nastavljaju sa svojim, na prvom mjestu, obukama ukrajinskih vojnika, pa da vidimo da li, odnosno da vidimo potvrdu toga što smo sada rekli. We continue training Ukrainian soldiers. The target today is to train 40,000 in the coming months, and this includes specialized training for fighter jets pilots. Nisu u pitanju samo ukrajinski vojnici. Ono što ratuje u Ukrajini protiv ruske vojske, daleko da su samo vojnici koji su prošli obuku na zapadu, to potvrđuje i Arestović. Что касается иностранных добровольцев, то у нас их воюют тысячи. И это не бывшие страны СНГ, знающие там, например, общий для бывшего Советского Союза русский язык. Там, да, спасают это иностранцы, там корейцы, японцы есть. Там, да. Но американцев очень много, воюют, гибнут. Я, да, в Штатах столкнулся вот с семьей американского добровольца, он профессиональный военный, прошел в Афганистан, как бы она погиб в Украине, осталась жена, ему двое маленьких детей. И, конечно, семья не получает никакой помощи. И я сейчас думаю, как так сделать, чтобы они, как бы, ну, жена совсем маленькие дети, она не работает, чтобы они не остались без помощи. А это довольно деликатный вопрос, потому что тысячи семей в Украине, защитников погибших. И, но мы же понимаем, что человек мог остаться в своей Америке, но приехал и пожертвовал жизнью за Украину. Он же причал неким obukama velikim tih ukrajinskih vojnika po zapadu. Međutim, izjava jednog visokog oficira iz Pentagona je juče ili danas bila da više nema u Ukrajini vojnika koji su obučavani na zapadu. Sama njegova izjava govori da su izginuli. Ne može ništa drugo da iz toga da se izvuče. Međutim, možda Ukrajincima sada krene bolje, pošto je očito da je obuka koju su prošli na zapadu pogrešna. To su zaključili i zapadni analitičari, i ruski, i ukrajinski analitičari. Dakle, ona obuka koju su ukrajinski vojnici dobijali od zapadnih instruktora je obuka za ratove koje je Amerika vodila. Dakle, ratove u kojima je Amerika imala vazdušnu nadmoć, u kojoj je imala nadmoć u oklopu, u kojima je ona određivala kada i gdje će da napadne. Dakle, vojnici ukrajinski koji su obučavani na zapadu su obučavani na apsolutno pogrešan način. To ničemu dobrome nije doprinelo ukrajinskoj ofanzivi, inače ukrajinskoj borbi. Vidjeli smo da su i u hodu su menjali te taktike. Prvo su slali taj oklop i napred koji bi trebao da štiti pešadiju, pa kad su vidjeli da je taj oklop mnogo u ogromnim brojima uništava na tim ruskim vojnim poljima, onda sad guraju ljude da idu napred da štite oklop. Mislim, jedan apsurd, ali posljedica, to je posljedica i ponovo one činjenice da Zapad ne interesuje Ukrajinac. Ne interesuje ga ukrajinski vojnik ni ukrajinski civil. Njima je samo u interesu da oslabe Rusiju. Ukoliko će makar malo da ju okrnje, njima to ništa ne predstavlja da pošalju nove desetine ovih 40.000, što Borelj kaže, da ponovo obučavaju. Zašto ih obučavaju? Da li oni uopšte imaju predstavu zašto ih obučavaju? Pa sada Rand korporacija u svojoj analizi je rekla da Zapad uopšte ne razume rusku taktiku. Dakle, oni
priznaju vrlo teško Rand korporacije, inače Zapad priznaju da greši. Ovaj put su priznali da debelo greše. I oni su sad objašnjavali, oni nama često daju Rand korporacija, to je korporacija koja daje predviđanja razvoja rata u Ukrajini ili drugih sukoba koje Amerika vodi. Oni su davali svoje prognoze. Sada su priznali da su sve prognoze pogrešne, ali ih to ne sprečava da prave nove prognoze. I ponovo tvrde sve ono, kažem, što vide kao slabost na zapadnoj strani, oni to imputiraju Rusiji. Tako da je čudan taj zapadni svijet koji i dalje finansira vrlo debelo tu Rand korporaciju, da ih i dalje obmanjuje. Dakle, ako imate pogrešne analize, pa kako će provedba vezana za trening vojske biti ispravna? Naravno da ne može da bude ispravna. Da, ali nije to njima prvi slučaj, niti jedini slučaj u tim njihovim neobičnim izjavama. Jedna možda i najbolji pokazatelj toga je izjava o definiciji mira Zelenskog, koja je zaista neobična, ali da pogledamo. Now take forward on work on these points in close consultation with Ukraine. And as I said before, together with the adhesion process, there is the peace formula. We took note that the Zelensky's president peace formula is the only peace initiative discussed in the international community. Bude li se Ukrajina i Zapad držali formule mira Zelenskog, što može da se desi sa Zelenskim i sa Ukrajinom? And it is this. They now state Ukraine will either capitulate or it will cease to exist as a country. No gray area. There's not going to be a transgender Ukraine, okay? It's either going to surrender on Russian terms or they're going to eliminate it. I think Russia is deadly serious about that. People have if you discount and disbelieve what Russia's saying, then you will be in for a rude awakening. It will end like World War II ended, with Ukraine either capitulating or being destroyed. I think the Russians are exactly correct. By the time American leaders come to the point of said, oh boy, we need to try to negotiate an end to this, it's too late. The Russians will not negotiate. You do not trust the West. The West has already proven that it's a liar, that they used the Minsk agreement, the Minsk II, simply as a way to a diversion and a way to buy time. And Russia said, no, we're no fools. We're not going to play that. It's just a matter of time. It's, you know, the expression dead man walking. Or in this case, Ukraine's like that chicken. You cut its head off, the chicken still runs around for a while, but it has no head, and then it falls over and dies. Rusija nema razloga da promeni svoju trenutnu doktrinu. Međutim, Zapad se i dalje drži svog pravca, kao da je ubeđen da će na kraju da bude sve onako kako oni planiraju, kako oni zamišljaju. Svi trenutni pokazatelji su da to uopšte ne ide kako oni planiraju. Pa jeste, to ste u pravu. Kada vidimo, prvo je bila reč da će Rusija posle svih onih sankcija da potone kao zemlja, ali ekonomski pokazatelji ne govore prilog tome. Onda smo imali priču da će, kada prestane gas da teče ka zapadu ili nafta, da će oni takođe ostati bez izvora prihoda da ratuju, a onda će se to krenuti na unutrašnje prilike i da će doći do smene vlasti ili kako god. I ni to se nije desilo. Ja sad samo sa ekonomske strane, ne sa ove vojne i kako god. I Rusi su se snašli. Oni su brzo pronašli nove kupce nafte, sirove nafte. Indija je jedna od tih koje raste, ne znam, 300-400% izvoz nafte. A onda Evropa kupuje gde tu naftu, pa kod Indije. Tako da, ali skuplje. I verovatno skuplje. A Indija profitira, naravno, ovo je svet globalni, oni imaju popust 20%, kako smo čitali i čuli,
Tako da oni koriste tu priliku i u smislu budžeta, punje budžeta izvora sredstava za Rusiju, ona je vrlo stabilna, imaju ono što ja mogu da pročitam javno i dostupne informacije, takođe nisku inflaciju, negde oko ispod 3%, kad znamo da u Evropi je 5%, u nekim zemljama i 20% je bila, sad je već malo se smirila, onda nešto to govori da oni imaju taj prihod koji im puni budžet i mogu sebi da priušte, po znacima navoda, priušte duži intenzitet ratovanja koji, videli smo sad, nije toliko jak, malo pre iz ovog komentara, 5 dana, 7 dana, 1 dan, pa prođe, pa stane, ali je iscrpljujući za one koji pomažu, to smo malo pre rekli. I sad, u globalnom svetu, da li je ovo svetski sukob? Ja bih rekao da nije, jer mi vidimo da brojne ekonomije nastavljaju da funkcionišu bez ikakvih problema i da rastu. I sad, vi s jedne strane, ako ste Evropska unija, vi podržavate, finansirate nešto i nešto očekujete zauzet, verovatno, malo pre sam spomenuo bogatstvo koje tamo postoji, ali u svetu drugi koriste tu priliku i trče brže nego što oni. Znači, oni zapravo sad s jedne strane moraju da razvijaju sobstvenu ekonomiju i da rade na svojoj ekonomiji, a s druge strane jedan deo novca tog troše na vojne i na pomoć vojske, ovih kamiona, oružja, čega god ne. Ali zato imate Indiju, Kinu, afričke zemlje koje ne vide to kao sukob, one to koriste. Naravno, bilo je reči i oko žita koje Ukrajina i Rusija su, ajde da kažemo, preko 30% svetskih rezervi žita i to je u početku je bilo tragedija, međutim, bilo je reči da će Egipat, ne znam, i afričke zemlje koje baziraju svoju ishranu na žitu biti gladi ili nešto, nisam vidio da se to dogodilo. Jeste bilo oscilacija u početku, ali neke druge zemlje popune tu prazninu i eto rešenja. Tako da, ne znam kako će se ovo završiti, volio bih da se završi iskreno što pre, zbog pre svega Ukrajinaca koji eto, to su nekako na tom polju. Da, rekli ste da Rusija ovo može da izdrži. Tako izgleda, da. Da, da može da izdrži. A može li, da, evo, na prvom mestu Evropska unija ovo da izdrži? Namjerno ne kažem kolektivni zapad, jer uvek nekako Amerika izvuče korist iz svega. Može li Evropska unija? Pa, teško da može da izdrži na duži rok. A šta je duži rok ako već ovo sada traje? Pa duži rok je, recimo, neke su procjene da će ovo trajati do 25. godine. Ali nije samo riječ o ratu u Ukrajini, onom pravom ratu. A taj pravi rat je dio jedne šireg rata koji se još ne vodi. Ali to je sada u fazi političkih ucjena, negdje sankcija, ogromnih lomova. Prema tome, kraj rata u Ukrajini ne znači kraj krize čiji je Ukrajina dio. U tom smislu Evropska unija je, ako izuzmemo živote ljudi u Ukrajini i same Ukrajince, Evropska unija je najveći gubitnik ovog dijela globalne krize čiji je ukrajinska kriza dio i rat u Ukrajini. Evropa, koju lažno predstavlja Evropska unija, jer Evropska unija nije Evropa. Evropska unija je najveći gubitnik zbog toga što se potpuno srušio njen ekonomski model, ostala je bez razvoja, ona je u stagnaciji, što je dovelo do gubitka značaja Evrope. Evropa više uopšte, Evropska unija više uopšte nije bitna na globalnom nivou. Evropu smatraju podizvođačem radova američkih i ona kao takva uopšte više nije bitna i na nju se ne računa. Interesantan je taj proces zato što bi evropsko mjesto na globalnom nivou, znači nekakvog balansa između velikih sila, znači Rusije, Kine i Amerike, to mjesto balansa će blagovremeno za par godina preuzeti Bliski Istok. To je veoma zanimljiv proces koji je potpuno izvjestan, već sada potpuno izvjestan. I Evropa će tako ostati na marginama, potpuno na marginama globalnih tokova. Pogotovo je problem u Evropi što je Evropa, za razliku od Amerike, Evropa nema nikakve prirodne resurse. Nema prirodne resurse,
obrazovanje je dosta urušeno, znači nema ni taj intelektualni potencijal. Jednostavno, vrijeme Evrope je prošlo. Da li ima, pojavljuju se u Evropi ljudi, pojavljuju se i zemlje koje se ne slažu sa politikom Evropske unije i ne slažu se sa onim šta Brisel radi. Vladi medija sa otvorenje govori o tom že v radu ukrajinske armády sú čistí fašisti. Zoberte si pluk Zazova, ktorý je preukázateľne fašistický pluk. Viete, čo je na Slovensku povedané, že banderovci a takíto šeriaky, ktorí bojujú, to sú iba nejakí uliční bitkári na okraji spoločnosti. Ja som ešte ale nevidel uličného bitkára so samopalom a tankom, alebo s delom. Oni sú predsa súčasťou konkrétnej armády a robia hrozné veci. Dokonca ja sme šokovaní, že im naťahujú červené koberce v zahraničí. Kto nemo a účelovo podporuje takéto javy v roku 2023, ide proti odkazu slovenského národného povstania. My musíme klásť hrádze fašizmu a nacizmu vo všetkých podobách a vyzývam najvyšších ústavných činiteľov, aby takéto prejavy, používanie fašistických znakov a symbolov jasne odsudzovali, pretože oni sú len ticho. Sú ticho, lebo si myslí... Ovo je bio Robert Fico, čovek koji je u Slovačkoj sa ovakvim govorima odneo pobedu na izborima. Govorima protiv NATO pakta, govorima protiv cele one priče koju forsira Brisel. A da vidimo šta Starikov kaže baš o izborima u Slovačkoj i o pobedi Fico. Хотелось бы несколько слов сказать о словацких выборах и их важности. У меня книги выходили на словацком языке, был там несколько раз с презентациями, общался с людьми. Хочу сказать, что после Сербии это самая благорасположенная к России страна. И вот в этой стране предыдущее правительство, которое сейчас уходит, умудрилось передать Украине не просто много вооружений, а, например, снять с дежурства ПВО, которое охраняло Братиславу. Первая С-300 была из Словакии. Да. Есть в Словакии заводы военные. В апреле этого года пообещали в 5 раз увеличить производство снарядов, тех самых, которых голод у ВСУ. И вот теперь всего этого не будет. Вопрос только почему? Так потому что людям все это не нравится. А результаты выборов не нравятся Западу. Вот смотрите, как побеждает партия Роберта Фица, ее сразу называют пророссийской. Такой вот пытаются наклеить на нее какой-то ярлычок. Она не пророссийская, она прословацкая, точно так же, как руководство Венгрии сегодня абсолютно провенгерское. Но и смотрите, какой еще используется ярлык. Популист. То есть вроде ничего плохого не сказали, а осадочек остается. Избори у Словачкой, много питания се поставля. Дали то копия онога, что се десило у Италии? Дали то нова слика Мађарске, која већ ионако ствара проблеме Европској унији? Ili je zaista čovjek koji je samo došao na mesto, pobedio na izborima zbog ovakve retorike? Pa, njegova retorika nije nova, da se razumijemo. On je i ranije dok je bio premijer i kasnije on je govorio na isti način, bio je veliki kritičar zapadne politike, tako da to nije ništa novo. Međutim, njegova pobjeda je još jedno svjedočanstvo da ipak javnost u Evropi nije baš sklona da podrži do kraja onu politiku koja sad vodi podrške u Ukrajini i jednog besomučnog finansiranja Ukrajine. Slovačka je inače zemlja koja je vrlo osjetljiva na nacizam, jer je Slovačka u Drugom svjetskom ratu bila nacistička zemlja. Bili su unutar Njemačke, kao što je bila neke naše komšije. Tako da oni su vrlo osjetljivi na tu situaciju, posebno kada je pitanje Slovačka imala veliku populaciju Jevreja. U toku Drugog svjetskog rata je pobijeno i protjerano u tako maloj zemlji oko 70.000 Jevreja. Oni su uglavnom živjeli u ovom dijelu koji je pripao Ukrajini. Jedan dio Slovačke je pripao Ukrajini. Inače, najpoznatiji od tih Jevreja koji su preživjeli iz Slovačke je Andy Warhol, čuveni umjetnik, sad pokojni. Dakle, riječ je o jednom raspoloženju javnosti. To je vrlo važno. S druge strane, malo je vjerovatno ovaj novi premijer ili novi stari premijer, on će sigurno nastaviti svoju politiku, svoju, da kažemo,
narativ svoj. Međutim, malo je vjerovatno da će moći mnogo šta da uradi. Zašto? Slovačka je dio eurosistema. Mađarska ima mnogo više prostora da sprovodi promađarsku politiku zato što ima svoju valutu. Nije u eurosistemu. Pošto je stvoren veliki mit o euro, onda ljudi nisu svjesni koliko je euro jedan destruktivan instrument suvereniteta država. Jer nemate prava nikakva. Slovačka je ušla u eurosistem, morala je da uđe, jer u Slovačkoj ima 7 evropskih fabrika automobila. Slovačka je inače vrlo industrijski razvijena zemlja i iako ima 5 milijuna stanovnika, ali ima 111 milijardi društvenih proizvoda i ona ima preko 20.000 dolara po glavi stanovnika. Znači, jedna vrlo razvijena, da kažem, današnje vrijeme zemlja. Međutim, novi premijer ili bilo koji premijer koji dođe, Slovačka je u eurosistemu, u Evropskoj uniji i to je jednostavno nemoguće. Vidjeli smo šta se desilo u Italiji. Ja uopšte ne sumnjam da politička partija koja je pobijedila i ova nova premijerka, da ne vjeruje i da ne misli ono što je govorila prije izbora. Ali kad postanete vlast, onda se suočite sa, što oni kažu, 3 čovjeka u sivim odijelima, to je eurosistem. Dobro, Italija je bankrot u zemlja, ali Slovačka nije u bankrotu, ali je eurosistem. Da, li su u Slovačkoj već najavili neke kontrole na granicama sad posle ovih izbora, što pre nije bilo. Dobro, koliko mogu. To su planovi, onda dođe ovi, kaže to ne može i tako dalje. Tako da je ovako veoma to tužno na neki način. Javnost želi jedno, ali sistem u kojoj je država upala im ne dozvoljava to. Inače, ja bih podsjetio što se malo zna. Slovačka je inače ovako veoma slovenska zemlja. Oni se ne stidi toga što su Sloveni kao Česi. I bila je ideja poslije Prvog svjetskog rata da se stvori velika Slovenija. Oni su htjeli da se spoje sa Slovenijom i Slovačke, da se stvori jedna velika Slovenija, kako su je zvala. Međutim, mađarski lobi tada to je spriječio, inače slovenački i slovački jezik su skoro isti. Spomenuli ste volju naroda. Volja naroda i volja vlasti vrlo često nije isto. E sad, ono što se priča u Poljskoj, da vidimo da li je to ono što misli vlast ili ono što misli narod. I tak, Poljska je ostatnim bastionem Europy. Poljska je ostatnim bastionem normalności i bezpieczeństwa. Jesteśmy ostatnim bastionem, w którym po 22 można wyjść na spacer. Ci, którzy wygenerowali ten problem, czyli Niemcy, Angela Merkel, doprowadziła do tego, że w tamtym tygodniu powstał i zebrał się specjalny sztab kryzysowy do spraw chodzenia na spacery po parkach, bo nie można wyjść do parków. U nas takiej komisji nie trzeba. Uratujemy Polskę i uratujemy Europę. Ocalimy Europę, chrześcijańską Europę, ponieważ różnica między nami a nimi jest taka, że mamy godność, honor, odwagę. Nie boimy się i nie wstydzimy się być Polakiem. Nie wstydzimy się Polski! Protesti koji su se desili u Poljskoj izveli su na ulice preko 1 milion ljudi koji su protestovali protiv odluka vlasti, tražeći da se smeni vlast, da se promeni vlada i posebno su naglašavali da se ukinu isporuke i oružja i novca Ukrajini. Poljska, naravno, ne slaže se sa Nemačkom, nije nešto na što nismo navikli, a iz Nemačke šalju skroz drugačiju poruku nego iz Poljske. Der Ukraine liegt in der Europäischen Union, in unserer Gemeinschaft der Freiheit. Und die wird sich bald erstrecken von Lissabon bis Luhansk. Zugleich spüren wir hier, wo wir heute Morgen angekommen sind mit dem Nachtzug, dass die Temperaturen natürlich im Herbst auch hier langsam runtergehen. Und das bedeutet, wir müssen all unsere Kraftanstrengungen, um die Ukraine auf diesen Winter vorzubereiten, jetzt weiter intensivieren. Als ich im September hier war, habe ich bereits deutlich gemacht, die Ukraine braucht einen Winterschutzschirm. Ein Winterschutzschirm, der sich aus Luftverteidigung,
aber auch aus Generatoren und einer Stärkung der Energieversorgung zusammensetzt. Wir haben im letzten Winter gesehen, mit welcher brutalen Art und Weise der russische Präsident diesen Krieg aufführt, indem er bewusst Elektrizitätswerke angreift, in der Hoffnung, dass damit dann auch die Wasserversorgung bei minus 20 Grad zusammenbricht, weil sie einfriert. Das müssen wir gemeinsam mit allem, was wir haben, soweit es geht, verhindern. Sem loše matematike i geografije, pošto je Zaharova pitala... za Lugansk. Da, za Lugansk, da, to znači da i Rusija ulazi u Evropsku uniju. Dolazimo do toga da zaista kreću neka previranja unutar Evropske unije. Sad uvijek se postavlja pitanje u ovakvim trenucima da li je to predizborna kampanja ili zaista dolazi do nemaštine po pitanju novca, pa onda čim nema novca ima problema. Annalena Baerbock je predstavnik američke duboke države. Iako je britanski đak, je li tako? Ona je eksponent onoga što duboka država misli. Teško je njoj, recimo, da bilo šta promeni. Teško je izgleda i da bilo šta nauči. Bilo vezano za geografiju ili za stepene. Je li tako? Da je, kad se okrenemo 360 stepeni, krenemo na drugu stranu, po njoj. Šta se dešava? Nikada na, ja mislim, u istoriji, pošto nikada nije bila ni globalizacija u ovom obimu na zemaljskoj kugli, na vlasti, na zapadu, nisu bili nesposobni ljudi. I došlo je vreme da tome moramo da se odupremo. Mislim, mora da se stvori neki savez koji će se odupreti tome satanizmu. Oni sada pokušavaju da unište i svoje vlastite države. Oni nemaju duboka država. Ona želi da unište i svoju državu. E, tu je problem. Tu je problem to uništavanje iznutra. Kada vidimo uništavanje iznutra, vidimo prvo finansijsko uništavanje. Svi potezi koje radi Evropska unija su uništavanje finansijsko iznutra. Pa dobro, verovatno na duže staze moguće. Ono što, upravo ste rekli ste malo pre, globalizacija. Mi često ekonomisti kažemo, ne znam, smanjuje se uticaj dolara u svetskim okvirima. Smanjuje se, ali ne mnogo, ali se zato smanjuje uticaj evra u svetskim tokovima. I evro daleko manje se koristi sada kao rezervna valuta nego što je bilo ranije. Nekako smo svetla uperili prema Americi, dolar je sa 60%, ajde kažemo, rezervne valute spao na 58, ali je znatno pao uticaj evra u svetskim trgovinskim tokovima. I to nešto govori u prilog onome što ste vi rekli. A kako to utiče na Evropsku uniju? Pa, kratkoročno možda ne toliko, ali dugoročno da, zato što vi imate... Zapravo, sama tražnja za novcem govori koliko ste aktuelni i koliko vam veruju i zašto i dalje, posle svega, i dalje je dolar tu rezervna valuta dominantna, zato što i dalje je ekonomija stabilna, velika, iako su oscilacije, vidite, sad na početku godine ste imali jednu vrednost dolara, sad imate drugu, a verovatno do kraja godine ćemo imati treću. I sad, da li ste izgubili ili ste dobili u vašem biznisu, to je pitanje. Tako isto i za evro, ali to znači da interesovanje ovih drugih zemalja, da vi nema što da ponudite drugim tržištima, na primjer. Iako, recimo, jedna Nemačka ima dnevni izvoz oko milijardu evra, na primjer. Gde izvozi? Izvozi u druge zemlje. Francuska je tu najčešće partner trgovinski, ali izvozi u svetskim razmjera. Međutim, imate neke druge zemlje, malo pre smo spomenjali Indiju, Kinu. Indija je peta zemlja po ekonomskoj snazi u svetu. Kažu da će do 2070. godine izbiti na prvo ili drugo mesto. I to je nešto što se dešava. I ako posmatramo taj odnos uticaja, koliko, videli ste kako i Macron i svi pokušavaju da odu u Kinu, da vide šta se tamo dešava, da pronađu svoj neki put. I nekada je to bilo tako. Sećate se, prvi brzi voz koji je napravljen u Kini, pravio je, čini mi se, nemački gigant, počinjena slovo S, da ga ne reklamiramo. Ali su Kinezi bili sve vreme tu i dok su ovi to gradili godinu i nešto dana, oni su, ta firma je mislila da će dobiti drugi posao, oni su rekli, ne, hvala vam, naučili smo.
No. I brzo su to. Tako da, kad pogledate koliko se neki deo sveta, mi smo nekako uvek ovako fokusirani na zapad i naravno da nam je tu najbliže i verovatno najčešće putujemo tamo, Kina ipak daleko, Indija daleko, sada odete, ovde sednete u auto i odete. Ipak se dešava u tim drugim delovima sveta jedna utakmica koju mi nismo svesni. Ali recimo, ako posmatramo istok i zapad, zemlje u razvoju su rasle od 2000. godine po stopi od 5%, minimum 5%. A zemlje zapada su rasle između 2 i 2,5%. Znači, zemlje istoka 2,5 puta brže razvijaju svoje ekonomije nego zapadne. I to isto govori u prilog ovome da je nekako Evropa ušuškana, a ona jeste, ima taj, ajde kažemo, segment, po znacima navoda, demokratije, radite posle pet, ne možete da pozovete nikoga, jer on čovjek je završio svoj posao, doviđenja. Ali to ne stvara dodatnu vrednost i ne takmiče se sa drugim zemljama. U Kini, kad god pozovete, evo ja sam imao prijatelje koji trguju, oni kažu 24 časa se neko javlja na telefon. Znači vi imate podršku non stop. Na zapadu nemate, u pet nemoj me zvati. Jasno, ali kada pričamo, spomenuli to ušuškan zapad, ono što, bar u poslednje vreme, kako deluje, po pitanju Velike Britanije, kao da se malo ušuškala. Navikli smo na one turbulentne promene, navikli smo na ona... na ona silna promene od premijera, ministara, nešto se tu situacija malo smirila. Dmitry Medvedev has said today that any British military personnel who are in Ukraine training the Ukrainians would be a legal target for the Russians. Can you see a time when British troops will be in Ukraine training the Ukrainians, as your defense secretary has suggested? Yeah, I think there's been some misreporting about this, so I'm pleased to just be absolutely clear about what's happening. Now, people will know for a long time that we've been training Ukrainian citizens and soldiers. We've been doing that here in Britain. We've taken a lead on that, and lots of other countries have joined our effort, and it's making a huge difference, and we'll continue to do that. And what the defense secretary was saying was that it might well be possible one day in the future for us to do some of that training in Ukraine. But that's something for the long term, not the here and now. There are no British soldiers that will be sent to fight in the current conflict. That's not what's happening. What we are doing is training Ukrainians. We're doing that here in the UK. It's something that everyone should be proud of because it's making an enormous difference. The Ukrainians are very grateful for it, and it's something that lots of other countries have joined us in doing. Vidimo da u Velikoj Britaniji zaista deluje kao da situacija malo smirila. Ono, pre na jednu izjavu demantuju sami sebe, pa čim su završili demanti kažu nešto drugo, pa neko drugi mora da demantuje ono prvo. Sada nema toliko ispada, situacija se smirila. Vi najbolje znate šta se dešava u Velikoj Britaniji. Pa ja bih volio da podsjetim da je Rishi Sunak, premijer koji je sad govorio, koji je iz Indije porijeklom i tako dalje, koji je najbogatiji britanski premijer svih vremena, on je milijarder, iznenadio mnoge. On je došao, on nema legitimitet puno, zato što nije na izborima došao na mjesto premijera i lidera partije, nego je oktroisan u parlamentu i tako dalje. Međutim, pokazao se da je mnogo vještiji, mnogo pametniji nego što se pretpostavljalo. On je inače od samog početka rata u Ukrajini bio dosta uzdržan. Tada je Boris Johnson bio predsjednik vlade, ne bio ministar financija i on je i do danas ostao dosta uzdržan. Istovremeno, on je govorio o obuci. U Britaniji je oko 40.000 vojnika obučeno. Britanski oficiri su priznali da obuka nije baš bila efikasna. Uglavnom su bili dobri u obuci ljekari i medicinske sestre, medicinski tehničari. Ovo drugo je bilo, kaže, vrlo malo, vrlo slabo. Mada je britanska vojska obučavala i ove diverzante. Tu su vjerojatno nešto malo bolje obučili. I to je dugoročni posao, pošto i poslije rata se neće odustati od diverzantskih akcija na teritoriji same Rusije. Ali Rishi Sunak je krenuo jedan otklon od onoga što je danas zvanična politika kolektivnog zapada. Kada je riječ o Ukrajini, a onda i kada je riječ o klimatskim promjenama. Da, ali može li on to da uradi? Ima li on dovoljno moći za tako nešto? Znate šta, on slijedi raspoloženje javnosti. Preko 65% građana Velike Britanije ne podržava politiku, zvaničnu politiku, kako oni zovu, ekoloških radikala,
i ovih laži o klimatskim promjenama. I on, naravno, slijedi raspoloženje javnosti, jer sljedeće godine su izbori. I što je apsurdno, on bi mogao dobiti te izbore. Upravo zbog toga, on koji je kao outsider, koji je potpuno neki minoran, tako ga predstavljaju, ali na podršci raspoloženja javnosti kada je riječ o klimatskim promjenama i kada je riječ o tim ekološkim teroristima, on je sad odložio prelazak na električne automobile. I vjerovatno će biti odloženo, jer bilo je dogovoreno da se mora preći, svi moraju preći električne automobile. On je sad to odložio. Mogu, to je izbor, ako hoćete električne, ako hoćete ove. Ali vremenom će to ponovo biti odloženo i što je najveći ovako najinteresantnije, vjerovatno će i mnoge zemlje u Evropi slijediti taj primjer Rishija Sunaka. Prema tome, ima pomjeranja. Ta pomjeranja su prije svega zahvaljujući raspoloženju javnosti i naravno poprilično obeshrabrujućoj ekonomskoj situaciji, mada u posljednji 6 mjeseci britanska ekonomija je bolja i od Njemačke. Bolja je nego većina zemalja Europske unije, zato što ima svoju valutu. Nije u eurosistemu. Ali je činjenica da dolazi malo do pomjeranja. Ne treba mnogo slušati medije i tako dalje, ali ima nekog malo pomjeranja. Jer počela se, Rishi Sunak će ući, iako je čovjek iz Indije, on polako nagovara pro-britansku politiku, a ne neku globalističku. A njegov jedan ministar je rekao, izvinite, molim vas, da li treba zbog ovih klimatskih promjena i ekoloških tih radikalizacije, on je rekao javno, izvinite, da li treba Britanija da bankrotira da bi spasila planetu? Tako da dolazi tako do nekih pomjeranja. Naravno, to ne ide tako brzo, ali će biti mnogo brže nego što se misli. U suštini, ako išta ima od ovog rata u Ukrajini, rat u Ukrajini je ne samo što je razgolitio te laži decenijske o ekonomskoj moći Zapada, o raznim političkim do klimatskih promjena, rat u Ukrajini je i ubrzao promjene u svijetu. Da, i doveo je do toga da možemo slobodno da kažemo što ćemo čuti u sljedećem prilogu, hegemon umire. Этот мировой гегемон отказывается умирать, отказывается признавать, что у него больше нет места и приносит очень много вреда и очень много горя всем жителям нашей планеты. То, что ошибочно называется санкциями, потому что это не санкции, это принудительные односторонние меры, это военные меры, меры гибридной войны, это настоящая новая чума человечества, новый бич. Это бомбы, которые убивают обычных простых людей, потому что санкции направлены на благосостояние народов, которые направлены на то, чтобы ущемлять право на здравоохранение, право на доступ к технологиям, на развитие, на достойное питание, на культуру, на образование. Это своего рода пандемия, настоящая чума. И на сегодняшний день 30 стран нашей планеты страдают от 26 162 санкций, которые были введены одной единственной страной и странами-сателлитами. 26 162 санкции, которые обрушиваются на 28% мирового населения, на 62% всей территории нашей планеты. Зачем нужны эти санкции? Какая у них цель? Зачем они вводятся? Они вводятся, чтобы сломать народы, чтобы заставить их склониться, чтобы лишить наши народы нашего законного права на свободу. Чтобы лишить народы права иметь то правительство, которое его устраивает, руководствоваться теми политическими механизмами, которые ему подходят, лишить права говорить собственным голосом. Ovo je bio Jorge Rodriguez, Venezuela. Ovaj govor tačno predstavlja ono što se zaista dešava na svjetskoj sceni. Ovakve podatke pre niste mogli videti, niste mogli čuti. Nisu se ni pojavljivali ljudi koji su imali hrabrosti da ovako nešto iznesu u javnost.
Da imamo što kaže Lavrov o odnosima Rusije i Latinske Amerike. Уважаемые дамы и господа, коллеги, друзья, рад приветствовать участников Международной парламентской конференции «Россия-Латинская Америка». Нашу страну и государства региона традиционно связывают дружественные отношения, начало которым было положено еще во времена борьбы латиноамериканцев за свою независимость. В России всегда с симпатией относились к стремлению народов Южной и Центральной Америки, Мексики и Карибского бассейна обрести истинную свободу и подлинный суверенитет, взять свою судьбу в собственные руки. Заложенные в те времена традиции дружбы и доверия сохраняют свою актуальность и по сей день. Невзирая на непростую геополитическую обстановку, наше взаимодействие поступательно развивается. Ведется регулярный политический и межпарламентский диалог. Продолжается сотрудничество по линии министерств и ведомств. Не прекращаются торгово-экономические и гуманитарные обмены. Крепнут научные и образовательные связи. Россия оказывала и продолжает оказывать содействие в решении наиболее острых проблем, с которыми сталкивается регион. От борьбы с эпидемией коронавируса до обеспечения продовольственной безопасности и ликвидации последствий стихийных бедствий. Нас объединяет твердая приверженность демократизации межгосударственного общения, его выстраиванию на общепризнанных принципах международного права, в первую очередь Устава ООН. Мы последовательные сторонники уважения культурно-цивилизационного многообразия народов мира, их право самим определять пути и модели политического и социально-экономического развития. Состав участников и повестка дня вашей встречи – яркое подтверждение тех крупных перемен, которые происходят в мировой политике. Мы не только присутствуем при формировании более справедливой многополярной архитектуры международных отношений, но и непосредственно участвуем в этом процессе. Его неотъемлемой частью является повышение роли государств и объединений Латинской Америки и Карибского бассейна в мировых делах. Их голос все слышнее, а слово все весомее. Россия приветствует эту тенденцию и работает над ее закреплением. Выступаем за достойное представительство стран региона в ключевых международных структурах, включая ООН, Группу 20 и БРИКС. С удовлетворением отмечаем, что одна из ведущих стран Южной Америки, Аргентина, решением, которое приняли лидеры БРИКС на саммите в Йоханнесбурге в августе, приглашена стать полноправным членом этого многостороннего объединения нового современного типа. Не сомневаюсь, что ваша конференция будет способствовать укреплению российско-латиноамериканской дружбы на благо наших стран и народов. Желаю вам плодотворных дискуссий и всего самого доброго. Благодарю вас. Борьба против хегемона, борьба против Запада, стало все то чуе. Međutim, нико, бар неки, не желе пропаст Америке, пропаст Запада, već начина на koji oni funkcionišu. To je ono što smeta većini. A može li Amerika i Zapad da postoji bez tog načina funkcionisanja? Oni će postojati, naravno, ali ne u ovom obliku i njihov uticaj na svetska dešavanja neće biti ovoliki kao što je danas. Naravno, oni se bore svim silama da svoj taj hegemoni položaj održe i dalje. Međutim, vidimo da im to sve teže polazi za rukom i da će do promjena morati da dođe, kao što rusko rukovodstvo i naglašava da je multipolarizam nešto što je neizbežno. Svet je krenuo u tom pravcu i tu nema nazad. Zašto je Rusija toliko uspešna? Ne samo zato što je ona bastion očuvanja ljudskosti, dakle ona je bastion trenutne borbe protiv satanizma, protiv nametanja neljudskih vrednosti. Ona je bastion protiv borbe te LGBT programa, protiv terorista ovih zelenih, protiv roditelj 1, roditelj 2. To je sve Rusija. Međutim, da bi to ona mogla da radi, ona pre svega mora da bude jaka. I vidimo da se oduprla mnogobrojnim sankcijama, uspešno. Dakle, imali su vrlo dobar plan ukoliko dođe do uvođenja novih sankcija koje su već uvedene ranije, jel tako, 2014. veliki broj sankcija je uveden nakon pripajanja Krima.
Ali Rusija je takođe u isto vreme, dok se Zapad koncentrisao na Ukrajinu, Rusija je preuzela svet. Zapad je sve svoje snage usmerio. Kada su videli da im je propalo ovo narušavanje svetskog poretka preko obojenih revolucija, Libija, Sirija, Irak, onda su se skoncentrisali na Ukrajinu. I za to vreme Rusija im je uzela i Aziju, i Afriku, i Južnu Ameriku. I to je veliki doprinos. Tome je dala, naravno, ruska politika, ruska ekonomija. I vidimo da je zbog te ekonomske moći, zato je Rusija i uspela da se odupre mnogobrojnim sankcijama. Dakle, u međuvremenu kreće dedolarizacija, kao što smo čuli od gospodina Vasića, nije to nešto drastično, međutim, opada taj uticaj dolara u svetu sve više. Naravno, ekonomisti bolje znaju, ne bih se u to upuštao, ali ako čitamo i verujemo ekonomistima, kažu da za ceo svet ne bi bilo dobro da se Amerika uruši. I zato nikome, i Kina, ona isto sada neće da izazove paniku da prodaje te svoje obveznice američke koje ima u ogromnim količinama, nego se oslobađa polako. Dakle, svi se plaše urušavanja jedne od najvećih nuklearnih sila. Znamo da ranjena zver je vrlo opasna. Da li, to se ne postavlja pitanje kada pričamo o financijama u Americi. Zaista niko ne želi da dođe do tolikog pada Amerike da to uruši ceo svetski sistem. Sve se seli na istok. Pričamo, spominjamo Rusiju, spominjamo Kinu, Indiju, afričke zemlje, arapski svet. Niko ne spominje Evropu. Kakva je budućnost Evrope po pitanju financija ako se Amerika izjednači sa Rusijom i Kinom? Treba li Evropa ikome onda? Evropska unija, da budem precizniji. Pa to je sad nekako pitanje za samu Evropu, odnosno za Evropljane. Ja kažem, da li je moguće da se ne vidi ono što se dešava sa trenutnom svetu i da ljudi ne mogu da se informišu u eri kada imamo internet i možemo dosta toga da saznamo u milisekundi. Vrlo interesantno. Možda, ja bih rekao da to polazi iz toga što Evropska unija ima mnogo država i ona je jedan složeni mehanizam i administrativno. Ne znam, ako ste bili u Briselu, sve kod njih proces, procedura, dok dođe, se nešto reši, to traje i traje, dok se usaglase. Bar meni to deluje ovako s polja. A znate, ponekad ovi sistemi istočni imaju od odluke do realizacije nekako put je vrlo kratak. I to je ta prednost o kojoj mi pričamo i govorimo. Upotrebiću reč vrcavost. To je ta brzina reakcije na spoljašnji nadržaj, kako god. I u tom smislu i vidimo da se ove stvari i promene dešavaju i meni je, moram priznati, žao što zapravo to tako izgleda. Da li će to tako biti, ne znam. A mi smo svedoci da je 80. i 90. godine mnogo toga iz Evropske unije i zemalja koje pripadaju Evropi, brendova dolazilo i sećamo se, svi smo držali taj telefon, da ga sad ne imenujem. A onda su oni skrenuli u jednom trenutku, nisu prepoznali u kom pravcu će uopšte, to je rizik poslovanja, ali vi umesto skrenete levo, svi idu levo, oni skrenu desno i nestade kompanija koja je držala verovatno polovinu tržišta mobilnih telefona. I danas je onako, nema je. Pričamo još o nekim brendovima gore sa severa. Više nisu vlasnici oni, nego su Kinezi kupili Volvo, na primjer. I to je, vidite, menja se to. Recimo, Volkswagen, ajde sad da kažemo, oni su uvijek bili kreatori tehnologije koje su uzimali, pozajmljivali na istoku. Sad, evo, pre neki dan je bio dogovor postignut da Kina pravi osnovu za Volkswagen, odnosno taj šasiju. Zato se postavio pitanje... Okrenuo se svet nekako naopako. E, ali kada je pitanje okretanje, ono što je Zapad uspeo, to je da okrene glavu na ono što se dešava u Nagorno Karabahu, bez obzira što je zaista sve to... Oni su razlog toga što je tamo počelo i toga što se oni dešava, međutim, glavu su ipak okrenuli.
History tragically repeats itself as we witness the modern day genocide unfolding. Yet the media's silence on this issue is deafening. The Armenian people who've endured centuries of persecution due to their faith find themselves once again subjected to a brutal campaign of ethnic cleansing. In the grip of Azerbaijan and Turkey, countless Armenians are enduring unspeakable horrors, loss of life, forced displacement, starvation, and isolation from essential supplies. These are the same Armenians whose roots run deep in a land they've called home for generations. I implore the international community across all nations to take swift action, extend a helping hand to the Armenian population, offer them the protection they desperately need, and create a humanitarian corridor for their safe passage. Most importantly, let's engage in immediate diplomatic efforts to ensure that these exiled individuals can return to their rightful homes without delay. To the Armenian people who still suffer, I say, don't lose heart. Videli smo što kaže Mel Gibson i kako skreće pažnju na to što se dešava na Gornom Karabahu i oko Jermena. A da imamo Sergej Lavrov, šta kaže, ko je kriv za cijelu situaciju i kako je sve počelo? Rješenje o tom, što bi Karabah stal častju Azerbajdžana, prinimalось при непосредственном участии премьер-министра Пашиняна. Когда деятели в Ереване заявляли, что подписав договоренность о прекращении войны в ноябре 2020 года, Путин заставил Пашиняна отдать Карабах Азербайджану, это ложь. В этом соглашении, в этом договоре от 10 ноября 2020 года записано, что Карабах является зоной ответственности российского миротворческого контингента. И было общее понимание, что диалог об окончательном статусе Карабаха будет продолжен. Но когда год спустя премьер-министр Пашинян, или полтора года спустя, на каком-то там очередном европейском саммите в Праге подписался под документом, который гласит, что Армения и Азербайджан признают друг друга в границах 1991 года в соответствии с Алма-Атинской декларацией, вопрос закрыт. Впоследствии он еще раз употребил этот термин, Алма-Атинской декларации 1991 год, уже в Брюсселе, по-моему. Причем в том документе, о котором идет речь, который был Евросоюзом распространен, там не сказано, что Армения обеспокоена судьбой армян, которые в Карабахе жили, и что этой судьбой нужно как-то всем заняться, чтобы им не пришлось страдать. Но наши миротворцы вот в этой ситуации делают все, что они могут. Мы не можем сдержать людей, которые хотят уйти из Карабаха в Россию. Мы работаем с азербайджанскими коллегами и соседями на предмет стабилизации обстановки в Карабахе, чтобы там укрепить доверие, чтобы создать условия для возобновления нормальной жизни, совместной жизни армян и азербайджанцев. Рассчитываю, что в Ереване тоже в этом должны быть заинтересованы, что они будут прилагать усилия для этого. Если же, как объявили некоторые руководители Армении, они теперь, разочаровавшись в России и в ОДКБ, теперь будут искать на стороне коллег по упрочению собственной безопасности, это его суверенный выбор, выбор армянского руководства. Но я все-таки надеюсь, что те связи, которые веками существовали между российскими народами, русским народом и другими народами России и армянским народом, их никаким временным администрациям не разрушить. Спасибо. Izbori koji su napravljeni u Jermeniji nisu izgleda izbori kojima se slaže narod i s kojima se slaže vlast. Tu je došlo do skroz drugačijih mišljenja. Međutim, vlast je izabrala šta je izabrala uz podršku Zapada. I sada vidimo da Zapad se ponaša kao da se bukvalno ništa ne dešava u reonu Nagorno Karabah. Zato što je Zapad doveo do toga. Zapad je krivac. Ne Zapad, prije svega Amerika i djelimično Francuska. Inače, prije toga da kažem, Sergej Lavrov je etnički Jermenin. Tako da on veoma dobro razumije tu situaciju. To je, mi imamo ta iskustva, nažalost, odavde.
Kada je izbio rat na Gornom Karabahu, kad se raspao Sovjetski savez, Azerbejdžan je bio veoma slab. I Armenija je tada zavladala na Gornom Karabahu. I protjerala je sve Azerbejdžance koji su tu živjeli. I srušila njihove kuće. 20 nešto godina kasnije, kada je Azerbejdžan ojačao, a Armenija oslabila, onda se dogodilo drugačije. Ali je Rusija posredovala i napravljen jedan sporazum da se sada primirje i da se vrate protjerani Azerbejdžanci koji hoće da se vrate, gdje se naprave njima kuće i tako dalje. I to je sve ovako započet jedan proces. Međutim, Armenija ima jedan problem što ima ogromnu dijasporu. Oko 20 miliona Armena živi u Americi i Francuskoj. I praktično dijaspora je presudna za ponašanje te vlasti i u ovom slučaju je došlo do toga da je cilj u ovom očaju ukrajinskog poraza Americi je bilo stalo da nešto barem uradi i da nekoga odvoji od Rusije. Jer ovdje cilj ovoga je odvajanje Armenije od Rusije. Mislite da su ovim uspjeli? Pa nisu, ništa nije, nije to uopšte kraj. Inače, Armeni se teško slažu. Ja bih podsjetio, to jeste narod, prvi narod koji je prihvatio hrišćanstvo. Ali danas Armenija ima 3 autokefalne pravoslavne crkve. Ne mogu da se dogovore. Prema tome, to je jedan vrlo, ovako, vrlo vješt sa jednim velikim intelektualnim potencijalom, ali nekako ne mogu nikako da se slože. To je najveća nesreća procjene aktualne vlasti da Zapad može da im pomogne. Da ih brani prije svega. Ako bi ih neko branio, znači to bi bio NATO. Ako jedino u NATO može da ih brani, to je njihov prvi komšija, to je Turska. Ja ne vjerujem da bi Turska htjela da brani Armeniju. Prvo, to je pogrešna, nije na nivou apsurda, potpuno pogrešna procjena, ali i to se dešava. To je u stvari još jedna potvrda da Zapad prije svega radi kroz korupciju političara. Kroz korupciju političara i poslovnih bogatih ljudi, oligarha. I to se sad desilo u Armeniji. Nagorno-Karabah 1. januara prestaje da postoji. Kao administrativna jedinica, kao bilo kakav politički identitet i to je potpisala lokalna vlast. Oni su imali, to je bila kao republika, imali su tu neku vlast. Ta vlast je potpisala sada. I od 1. januara 24. godine na Gornom Karabah ne postoji više. Eto, to je rezultat korupcije jermenskog rukovodstva i uticaja dijaspore. Da, i Zapada i sada okretanja glave od svega što se dešava. Gospodo, hvala mnogo na gostovanju u emisiji. Bilo mi zadovoljstvo. Poštovani gledalci, to je sve za večeras u aktualnostima. Ostanite uz Happy televiziju i prijatno večer.